Živela vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Ovaj objekat nije postojao, ovo nije renovirano, nego je izgrađeno iz početka. Heliodrom je postojao, ali samo jedna sletno-poletna tačka i nismo imali osvetljenje. Mi sada, dakle, imamo dve sletno-poletne tačke, imamo osvetljenje i na jednoj i na drugoj. Dakle, u svim vremenskim uslovima, danju, noću, mi možemo da primimo sve tipove helikoptera, bez obzira na njihovu veličinu. Pacijenti VMA su ovim dobili jednu dragocenu uslugu, ali su isto tako i Vojska Srbije dobila još jednu sposobnost, kao i svi građani Srbije. Svako ulaganje u Vojsku Srbije jeste ulaganje u kvalitet života svakog građanina. I što budete imali jaču i opremljeniju Vojsku Srbije, što mi budemo imali više novih sposobnosti, to će biti jača i Srbija i to će biti lakši život svakog građanina naše zemlje. Ja se zahvaljujem direktorki Čizmarov na zaista velikoj donaciji. Ovo ovde je koštalo 25 miliona dinara i sva sredstva su obezbeđena iz donacije. Ni jedan jedini dinar iz budžeta. I meni je zaista veliko zadovoljstvo što mogu da se zahvalim direktorki Čizmarov i zato što razume, zato što je prepoznala potrebu da se pomogne pacijentima VMA, da se pomogne svakom našem građaninu i da pomogne Vojsci Srbije. Ja pozivam i ostale socijalno odgovorne poslove u ovoj zemlji da uvek razmišljaju o tome da mogu da pomognu svojoj vojsci, jer tako će pomoći i svoje državi. Heliodrom je otvoren, on će se koristiti. Nadamo se da ćemo ga uvek koristiti u mirnodopske svrhe, da ćemo ga koristiti samo za dobro, ali on je tu 24 časa na raspolaganju svim građanima naše zemlje, ne samo pripadnicima vojske.